Srbija želi da kupi deo luke Pirej i Solun. Apel Srba sa Kosova, naredite Kurtiju da nas ne progoni. Žene bi za kućne poslove trebalo da zarade 567 evra. Raspored u Nemanjinoj 11 zna samo predsednik. Vučića se odrekli i evropski naprednjaci. Ovo su neki od naslova koji su se našli na naslovnim stranama današnjih dnevnih novina. Njihovog jutra prelistavamo i komentarišemo u društvu Nemanje Šarovića, predsednika pokreta Ljubav, Vera, Nada. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Prvog. Hvala na pozivu. Da se osvrnemo na ono što smo juče imali prilike da vidimo i da čujemo u Kosovskoj Mitrovici, opšte narodni skup. Kako vam zvuče te poruke i mislite li da ima ko da ih čuje? Pa to je, iako su, da kažem, pokušali na neki drugi način da predstave, to je ponovo skup koji je organizovan, nažalost, u organizaciji Srpske liste. Neki penzioneri su navedeni kao formalni organizatori. I, nažalost, posle dugo tišine podržala ga i Srpska pravoslavna crkva, što njih u svakom slučaju čini saučesnikom čitave ove izdaje Vučićeve u vezi sa Kosovom i Metohijom. Ljudi koji su izašli, ja sam malo gledao u direktnom prenosu i njihova lica, znate, to su ljudi koji su morali tu da budu. To su ljudi opet koji su dovedeni iz opštinskih uprava, koji su dovedeni iz medicinskih ustanova. Kada se kaže da su ucenjeni, da su uslovljeni. To su ljudi koji su na srpskom budžetu, koji svakako jesu zabrinuti jer vide da sve to što se radi nije dobro. Bilo je čak i pre samog skupa da ako se pojavi neko od čelnika Srpske liste da će mu skandirati pogrdno ljudi, da će biti izviždan. A da li se to promenilo? Evo kažete, mislite da Srpska lista jeste podržala, mada kažu svi da je to udruženje penzionera bilo inicijator. Neke druge stranke su takođe podržale, iako nisu saglasne sa onim što radi Srpska lista. Šta se promenilo činjenicom da niko od predsednika Srpske liste ne sme da se pojavi i ne smeju javno da kažu da su oni organizatori, niti smeju da se pojave na toj bini? Onda su se neke okolnosti promenile. Pa definitivno jeste. Raspoloženje naroda se promenilo. Vi ne možete od njih očekivati ne znam kakvu akciju, jer oni u velikoj meri finansijski, egzistencijalno, zavise od Beograda, zavise od tih davanja koje dobijaju iz Beograda i plaše se da ne izgube te poslove, ne bi druge mogli da nađu. Neko ko ostane tamo bez posla, to nije Beograd, to nije Kraljevo, da vi možete naći nekakav drugi posao na ovaj ili na onaj način. Mnogo je manja sredina i procentualno je neuporedivo veći broj ljudi koji je zaposlen direktno, praktično i zavisan od budžeta Republike Srbije. Uprkos tome, Srbi su tamo veoma razočarani. Razočarani su svime što se dešava. Pre nešto više od godinu dana maltene je tamo rat započet jer je Vučić tada tvrdio nema predaje, KM ostaje, pa barikade, pa po hiljaditi put povucite se sa barikada. Ukinut je dinar. Pazite, pre 810 godina je započeo, da kažem, je prvi dinar iskovan. Turci nisu ukinuli dinar. To je uspeo Aleksandar Vučić. Aleksandar Vučić ili Albin Kurti? Aleksandar Vučić. Pa sve su to logične posledice. Vučić je potpisivanjem Briselskog sporazuma, gašenjem srpskih institucija, a tamo su 2012. godine funkcionisale i srpska policija, i tužilaštvo, i pravosuđe, i imali smo opštinsku upravu koja je izabrana u skladu sa ustavom i zakonima Republike Srbije. Dakle, prvo je ugasio srpske institucije, naterao Srbe da uđu u kosovske, naredio pre nekih godinu dana Srbima da izađu iz tih institucija i naravno da je popunjen taj prazan prostor jer Republika Srbija nije ponudila alternativu. Vučić nije rekao izlazimo iz vaših opština, ali ćemo mi izabrati u skladu sa ustavom i zakonima Republike Srbije novo rukovodstvo. Oni su doneli, pazite, to je u sredinama gde je apsolutna većina Srba. Mi smo dobili čisto albansku vlast koja je, na primjer, u Kosovskoj Mitrovici dodelila nekoliko hektara u skladu sa njihovim zakonima dodelila za izgradnju policijskih i vojnih baza. E sad, to su sve posledice kada je Kurti uspeo fizički da ovlada severom Kosova, kada je izgradio 5-6 baza tamo, kada je doterao tamo veliki broj specijalaca, oni sad mogu da sprovode jedno po jedno. Ako vi mislite da je ovo sa ukidanjem dinara poslednje, pa evo odmah da vam kažem da nije. Šta će biti sledeće? Sledeće će biti da će svaka firma, svaka prodavnica,
svako preduzeće koje funkcioniše na severu Kosova i Metohije moraće da se registruje u skladu sa Ustavom i zakonima Republike Kosovo, moraće da plaća porez, znači u njihov budžet, ići će do potpunih prekidanja veze. Dakle, da, mi moramo raditi, ne možemo mi se ljutimo na Kurtija. Kurti radi u interesu svog naroda. Naš problem je Vučić. I to što ovo... Vučić ne radi u interesu našeg naroda. Koliko su ovo bespovratni procesi? Koliko je činjenica da dinara više nema, da ga neće ni biti? Koliko je teško sad sve te stvari koje vi navodite, koje su se dogodile, da se povrate? Ništa u istoriji nije bespovratno. Znate, ako gledamo malo duže, neki rok od 10, 15, 20, 200 godina, pa ovo je trepta i oka što se sada dešava. Znate, veoma brzo može da se promeni narativ o nekom narodu i mi to u svetu vidimo često. Pogledajte, na primer, kakav je bio narativ prema Izraelu do pre ovoga što se dešava. Znači, ali i dalje svet toleriše. Ali ih sada već otvoreno porede njihove zločine sa nacističkim zločinima. Vi imate na Euroviziji, koja će biti uskoro, zahte velikog broja umetnika. Prvo je bilo da se izbaci Izrael, a onda sad ako ostanu u takmičenju da dobiju nula bodova. To je bilo nezamislivo pre godinu dana. Srbija je sad u teškoj međunarodnoj situaciji, pre svega zato što je Zapad taj koji je glavni promoter nezavisnosti Kosova. To ne znači da se to neće promeniti. Jer... A kako se taj narativ ne menja kada u Prištini sedi Albin Kurti koji nije ni malo kooperativan? Videli smo koje reakcije... Pa kaže... videli smo reakcije evropskih zvaničnika, američkih zvaničnika po pitanju dinara. I koje reakcije? Njihova... Ali pa oni su kažu... zadovoljni, oni su rekli malo duži, ajde da ne upadamo u tu Vučićevu propagandu. Niko nije osporio legalnost i legitimitet čak tih odluka. Oni su izrazili svoju zabrinutost, pa oni kažu potreban je malo duži prelazni period. Nama je sve jedno da li će oni ukinuti dinar 1. februara ili 1. maja. Oni su to oročili na 3 meseca. Znači, od 1. maja ga svakako neće tamo moći da se na taj način plaća dinarom. Tada će krenuti da kažnjavaju, ali će biti malo umirena javnost i reći, evo, imali ste period od 3 meseca kad mi upozoravamo, kad edukujemo suštinski. Pa slično je bilo i za tablice. Sve što radi Vučić od 2012. godine, on radi malim koracima. Znate, pre godinu dana je gromoglasno bilo nema predaje, KM ostaje, pa malo po malo, malo po malo, na kraju je vlada Republike Srbije nakon izbora, a pred novogodišnje i božićne praznike, donela odluku i rekla to je naša velika pobeda. Bravo. Evo, ukinuli smo ga mi, nisu morali oni. To su apsurdne situacije. Da, pre nekoliko dana, čini mi se i juče, ste na Twitteru, na X mreži, govorili o tome kako se promenio, kako sumnjate da se promenio narativ prema Milanu Radojičiću, odnosno prema slučaju Banjska. Šta vam sugeriše na to? Pa, Nebojša Krstić, koji je glavni trbuhosborac Aleksandra Vučića, je praktično rekao da je ta akcija u Banjskoj, on je to napisao na Twitteru, ja sam reagovao na njegov tweet, on je napisao da je time želeo da da Albinu Kurtiju vetar u leđa, a da polomi nogu Srbiji. E sad, ako znamo da je zvanični narativ do sada bio da je Radojičić nekakav zaštitnik Srba, borac za slobodu, i to nije slučajno, ništa se kod njih ne dešava slučajno. Treba sve malo, da kažem, dublje posmatrati. Pa šta, šta je ovo? Najava čega? Ja pretpostavljam da je to... U kriminalnom svetu to je običajni način pregovora, vođenja pregovora. Oni njemu prete, naravno ne prete direktno Vučić, nego neko od njegovih eksponenata. Mogao je to biti Vladimir Đukanović, mogao je biti bilo ko drugi. Ali je Vučić ne dao... Ne navodeći uopšte dao, ime osobe koje vi spominjate. Pa jasno je ko je organizator Banjske. Znači, čak je Vučić javno rekao da je Milan Radojičić organizator Banjske. To što u tom tvitu ne piše direktno da je on, nema na koga drugog da se misli. To je potpuno jasno da bilo ko od drugih ljudi nije bio organizator. Ali šta je tu suština? Vučić je bezbroj puta pokazao da čak i kad uđe u nekakav sukob, uglavnom oko raspodele plena, oko raspodele para, sa nekim od svojih bliskih saradnika, oni, ako se ne obruše na njega, ako se vrate poznaniju prava, on to oprašta. Pa Nebojša Stefanović je optuživan maltene za organizaciju atentata, za prisluškivanje predsednika, za korupciju.
onda je to prestalo preko noći. On je počeo opet da hvali sve snage Vučića, to se ugasilo. Imamo slučaj Dijane Hrkalović, koja je bila proglašena da je ona radila tamo nešto sama, ništa, ona nije radila sama, izvršavala je naređenja. Onda je izašla nekoliko puta na Pink, pa u Hitvit, ne znam, na Happy i priča kako ima bezrezervno poštovanje i poverenje, kako bi ona bukvalno primila metak za Vučića i sad ti procesi krivični onako polako padaju u stranu. Imamo to sa Koluvijom, imamo to sa Kokezom. Pazite, čovjek je optužen da je ukrao 640 miliona evra preko carine. U svakoj normalnoj zemlji bi on za to odgovarao ili bi makar bila raspisana poternica. A što se desi? Samo promjena narativa pa oni budu abolirani ili nešto drugo? Tako je. Bitno je da oni ne napadaju Vučića. Dok ne napadate Vučića, sve je u redu. Pa evo da setimo još neki primjera. Imali smo Dejana Anđusa koji je završio u zatvoru i koji je sve najgore govorio o Vučiću. Imali smo primjer ovoga Mirkovića, Saše Mirkovića, koji isto govori o Vučićevom kriminalu, o gašenju medija. Završio u zatvoru kao predsjednik Skupštine, što nikad, Skupštine opštine Zaječar, što se nikad u istoriji pravosuđa nije dogodilo, on ne potpisuje ništa, niti je potpisao bilo šta. I onda su u zatvoru rehabilitovani. Izašli kao novi ljudi, počeli da hvale Vučića, pa evo vidite sad Saša Mirković ima Hype TV, pa on lepo dobija velike pare od Telekoma, pa on sad planira na novi reality. Mnoge stvari mogu da se okrenu. Šta se promenilo? Jedino se menjao odnos prema Vučiću. Kad kritikuješ Vučića, kad govoriš o njegovom kriminalu, onda si u zatvoru. Kad ga hvališ, onda dobiješ ugovor sa Telekom. I kako je tu paralele ima sa slučajem Banjska i sa Radojičićem? Paralela je to da je upozorenje Milanu Radojičiću. Ali Milana Radojičića nema, on ne govori, on nije... A o čemu da govori? On nikada nije ni bio govornik. On je bio izvršilac. On je u Banjskoj nije odšao... Hoću da kažem da taj model da javnim istupima ne ugrožava Vučića, da dala vaša teza. To što ga ne ugrožava u javnim nastupima ne znači da nema nekih drugih razmimoilaženja. Jer ne postoji nikakav... Nađite jedan tweet koji je Nebojša Krstić objavio slučajno. On je bukvalno medijski megafon Aleksandra Vučića, kao što je to Đuka, kao što su to mnogi drugi. Ovo je, mislite, upozorenje? Ja mislim da je to upozorenje, mafijaško upozorenje. Kao kad vas neko pozove i kaže pada sneg u Čikagu, znate šta to znači? Sneg može se pretvoriti u lavinu, oni kažu stani na vreme. Dobro, hajde da se osvrnemo na postizbornu krizu, tako se čini, ali evo imamo i neke prve naznake kako bi mogla da izgleda nova vlada, da krenemo od toga da se sve više spominje kao buduća ministarka Milica Đurđević-Stamenkovski. Jel vas ovo iznenađuje? Mene ni malo, evo vi znate da i ranije kad sam gostovao kod vas, da sam ja uvek govorio da je to Vučićev projekat od početka, jer je to bilo očigledno. I kojim, pazite, oni su... Vučić je medijski sponsor Zavetnika od početka. Zar vi mislite da je mogao neko da organizuje, na primjer, i onaj susret sa Lavrovom? Da li mogu ja da došetam sad negde, kao što se Milica Đurđević susrela na groblju oslobodilaca Beograda? Pa ne može se došetati do šefa ruske diplomatije. Kao što se nije moglo došetati ni do Zaharove, kada su Boško Obradović i ona 10 dana pred izbore se susreli gde beše već, da li u Grčkoj ili u Severnoj Makedoniji. Te stvari nisu slučajne. I vi nju nikada niste čuli ni na Pinku, ni na Happy-u da govori bilo šta loše o Aleksandru Vučiću. Pa može, malo se kritikuje onaj ministar, pa neko nebitan. Ali sećamo se njenih govora u Skupštini i kada je Vučić bio tu i čini se ono što su tada analitičari govorili da je po pitanju Kosova ona bila najoštrija. Oštrija je od svih drugih desno orijentisanih opozicionih stranaka prema Vučiću, prema načinu izdaje Kosova i sl. Ne, ne. Evo možete to, svi stenogrami postoje. Ono što je meni najupadljivije bilo na toj jednoj sednici o Kosovo i Metohiji bilo da je ona rekla da zna da je Aleksandru Vučiću teže nego što je bilo caru Lazaru. Pa ko bi to normalan izgovorio? Ljudi, pričati onda da su ti ljudi opozicija. Kao što je ova... Kad kažete ti ljudi, je li to pripisujete i Boško Obradoviću ili je on bio u neznanju kada je pravio koaliciju sa Zavetnicima? Pa bio u neznanju... S obzirom na to da se on sada ne spominje kao kandidata za republičku, za vladu.
Pa eto, on je jedini izgleda na klupi za rezervne igrače i on je negde do septembra će onda tihuje. Zato što je nasamaren bio ili zato što je... Ali evo, da gledamo to ovako. Ajde da gledamo po rezultatima. Boško Obradović izgleda neko koga često nasamare. On bio nasamaren kad je sarađivao sa Stamatovićem. Pa bio prevaren kad je sarađivao sa Žikom Gojkovićem. Žika Gojković, poslanik na listi SNS-a, pravi sa Boškom opozicionu listu, Boško iznenađen. Pa je pravio koaliciju sa Dosta je bilo. Napustio ga celokupan politički savjet zbog toga, od Koste Čavoškog pa drugih nekih istaknutih profesora. On rekao, politički savjet je tu da savjetuje, ne da donosi odluke. Pa sad opet iznenađen. U najmanju ruku, ako je neko politički slep, da ne govorim neki teži izraz, onda ne može da predvodi narod. Ako Boško Obradović ništa ne zna, pa mu ništa nije jasno u politici, onda zaista treba da nestane sa političke scene. Ali vi sumnjate na to? Ili vi sumnjate na slepilo ili na znanje? A čekajte, je li bio slep i kad je pio vino sa Vučićem u Vili Mir na Dedinju? Je li bio slep kad je 2022. pred one prethodne izbore potpisao sporazum o izbornim uslovima sa Vučićem i dao mu legitimitet unapred da radi šta hoće? Šta se to promenilo? Samo a zašto se onda on ne spominje? Zašto će očigledno Milica Đurđević-Savinkovski neko... biti nagrađena, a Boško Obradović ne? Mora neko, pa valjda i Vučić bira komu je koga malo će korisniji. Žutvovati? Pa ne žutvovati, nije to žutva. Milica Đurđević-Savinkovski je potršena. A oni računaju da možda još mogu nešto malo da iscede iz Boška. Pazite, kao što štiti mi ovaj glas... E, su oni potrošeni. Evo sad, kad ste rekli, mislim da je Dragan Đilas to rekao, da bi bilo bolje da se oni već sada, da sada formiraju, parafraziraću, mislim da je rekao da se sada, bolje da sada formiraju vlast, pa da više svi znaju ko su i da nemaju nikakav opozicioni karakter, nego da sada na nekim ponovljenim izborima zavaravaju narod. Jeste, ali Vučić također zna da će imati sad lokalne izbore u nizu opština širom Srbije i maltene u čitavoj pokrajini lokalne izbore. Jedan deo ljudi je već razočaran duboko, jer su verovali da je Nestorović nekakva opozicija. Ali evo, ako pogledate Milica... Ako se sada, oprostite, aha, izvolite. Samo jednu paralelu kratku. Milica Đurđević je napravljena na Pinku i Happy-u. Branimir Nestorović je također tamo napravljen. Pa ako pričamo godinama o apsolutnoj kontroli medija, zar mislite da neko slučajno može da se pojavi? Što mene nema na Happy-u? Što mene nema na Pinku? Pa evo, mogu bi ja mnogo toga da kažem. Imam dobre preglede, zanimljive su emisije. Sigurno bi bila mnogo zanimljivija od bilo koje u kojoj oni gostuju. Zato što ja ne pristajem da dođem tamo i da pričamo o ratu u Ukrajini, da pričamo o američkom svemirskom programu, a da se ne osvrnem na goruće teme o Srbiji. Da ne kažem da je Vučić izdajnik, kako je to očigledno. Vučić veoma dobro planira unapred događaje. On planira tu lažnu opoziciju. Ne možete vi Nestorovića napraviti za 15 dana. Ali, evo vi, ja siguran da isto ne znate mnogo o Nestoroviću. Nestorović je bio član Saveza komunista, ali to znate. Bio dugogodišnji član. Pa je onda posle početka višestranačja, čovjek je postao član SPO-a. Zamislite taj, znači, od komuniste do zakletih antikomunista. Onda je, kaže, često išao na te proteste protiv Miloševićevog režima, pogotovo 96. 97. je postao pomoćnik ministra u vladi Mirka Marjanović. I to ne vezano za zdravstvo, nego pomoćnik zadužen za visoko obrazovanje. Kaže, ja sam trebao da sprovedem reformu visokog školstva. Nikakve veze. Onda iz vlade... Dobro, bi je profesor na medicinskom fakultetu. Ali dozvolite da za to ipak treba mnogo više znanja da bi neko sprovodio reformu visokog školstva. Šta ide sledeće? Posle 5. oktobra on se učlanjuje u Demokratsku stranku. Čovjek koji sad priča kako se Srbija i dalje nije oporavila od 5. oktobaraca. Evo, na primjer, Dušan Pavlović je 5. oktobarac. Čovek koji je bio poslanik DOS-a u Republičkoj skupštini, koji je bio u Gradskoj skupštini, tako dalje. Vi vidite da taj čovjek, znači, jedina konstanta kod Nestorovića je da je uvek principijelno uz vlast. Ko je vlast? Njega ne zanima. Nestorović je bio član kriznog štaba, preteča. Znači, krizni štab je izmišljen nakon njegovog nastupa, kada je on lagao za Vučića. Zašto kažem lagao? On je tada rekao, to je najsmešniji virus na svetu. Kad su krenuli da uvode mere i kad je formalno osnovan krizni štab, on je rekao, pa ja sam morao, šta kaže da kažem narodu da nemamo ništa, ni lekova, ni opreme, morao sam da lažem. Mene to podsjeća na ono
Dinkićevu i on će proći kao i Dinkić u politici. Nestorović koji važi u narodu za nekakvog antivaksera, za protivnika tih mera, je bio do kraja 2021. godine u kriznom štabu. A u julu smo imali one velike demonstracije koje su onda doneli određenu količinu nasilja, nakon kojeg su maltene sve mere kriznog štaba spuštene, pa više nije bilo najavljeno vanredno stanje, pa to povučeno. On je imao problem sa tim merama. On je rekao i ljudi, ja neću u ovome da učestvujem, podnosim ostavku. Pa ajmo dalje, na izborima 2022. Nađite to, može se izguglati. Nestorović je bio proglašen već javno za kandidata ove, kako se zove, reformističke stranke iz Niša. Trebao da bude nosilac njihove parlamentarne liste. Znate ko je bio, na primer, predsjednik te stranke? Bio onaj Đorđević koji je kupio od Miće Megatrenda za 56 miliona evra Megatrend, pa se ispostavilo da je prevarant, da nema ni dinar. Znači, to je njegovo društvo. Onda je prebačen Dverima i tada je valjda Boško Obradović bio naivan, kad mu je 10 dana pred izbore Vučić bacio Nestorovića kao pojas za spasavanje. I tada je, na primjer, profesor Duško Kuzović, koji je trebao da bude kandidat Dveri za gradonačelnika, odustao ili je video da je to Vučićeva priča i javno to čovjek napisao na Twitteru. A onda su mu dodali Antonijevića, koji je bio kandidat Dveri za gradonačelnika. Dobro, i sad, kad pogledamo sad paralelu sa ovim izborima, Nestorova lista, evo sad i oni naivni, pa nađu nekog Aleksandra Jerkovića, lažnog Bunjevca, i stave njega za kandidata za gradonačelnika. Pa što nije bio jedan od osnivača Antonijević? Što nije bio bilo kod njih? Što nije bio Pavić? Što nije bio Nestorović? Znali su oni veoma dobro šta će da rade. Pa naravno, pa niko nije lud. Dobro. I sad, evo, kada kažete da Aleksandar Vučić unapred planira, spomenuli ste lokalne izbore. Šta su nam sad ovi decembarski izbori pokazali, odnosno za koga je sada jasno da više nije opozicija i s kojom namerom je sada Vučić sve ovo radi? S namerom da više nema konkurenciju u Zavetnicima, nema konkurenciju u Nestoroviću, nema kome će se preliti ti glasovi Dveri, Zavetnika, Nestorović? Ili mislite, i da li mislite u stvari da će deo građana i dalje verovati u njihov opozicioni karakter? Deo građana koji će još neko vreme, to zavisi od toga na koji će način biti formirana gradska vlast. Ako Nestorović uđe zvanično u gradsku vlast da bi sprečio Majdan, jer on priča o nekakvom Majdanu, to je potpuno apsurdna priča, onda će naravno njegov potencijal za te neke naredne izbore biti značajno manji. Ali ja sam, na primjer, potpuno siguran da gradskih izbora novih neće biti. Evo, zašto? Držite kako? Me. Nema razloga da bude. Kako kad, iako sastave, ta vlast nema legitimitet? Ako kaže. A evo da vas pitam jednu stvar. Naprimjer, kada je sastavljena vlast sa Socijalističkom partijom Srbije, koja je do tad bila u vlasti sa Demokratskom strankom, je li tad bilo legitimitet? Ili kad je 2008. godine sastavljena vlast između SPS-a, LDP-a i Demokratske stranke. Je li tad bilo legitimiteta? Pa i tad je SPS sa strane opozicije. A kako mislite da će se formira? Evo, iz ovog pokreta mi kažu sa Aleksandrom Jerkovićem već danima ne mogu da se čuju. Je li to kec u rukavu? Je li to sada izvesno da će onda Jerković da da tu neophodnu? Jerković je na klupi za rezervne igrače. Ako dobije poziv, on je neupitan potpuno da će učestvovati u formiranju vlasti. On je već potpuno politički potrošen. Znači, on više ne može se pojaviti. A od čega sada zavisi? Šta sada čeka Vučić? Šta čeka Srpska napredna stranka? Zavisi od procene Vučića. Dakle, pa dobro, evo, on može proceniti poruka da bi mu možda bolje bilo da kaže, evo, nisu preletači, ušao je Nestorović, osvojio je glasove na izborima, šta hoćete. Ali bitna je u krajnjoj liniji ta prva sednica. Ja sam potpuno siguran da kao i ranije, što su radili i neki drugi režimi, da će režim obezbediti podršku još nekoliko poslanika u veoma kratkom periodu. Jer tu ima još nekoliko lista. Tu je i DSS POX lista. Znači, koja također, budete sigurni, nije imuna na to. Mi smo i u prethodnom mandatu imali slučajeve prelazaka. Mislite da je moguće da novi DSS i POX se priključe naprednjacima? Naravno, pojedinci da se priključe. Ja nisam rekao da će oni zvanično priključiti, ali pojedinci apsolutno da. Nije nemoguće da neki sa liste Srbija protiv nasilja podrže vlast. Ljudi,
Pa Dejan Bulatović, koji je bio potpredsednik SSP-a, prešao na pola mandata u SNS i evo ga sad poslanik SNS-a. Imate Kenu Milojičića, koga su proglašavali za Heinekenu, seoskog bitangu. Nema šta mu nisu govorili. Evo vidite da je on sad najaktivniji. Došlo je do toga da on sad otima Bori Novakoviću transparentno. Dobro, ali koliko čitavu situaciju i tu nameru i tu kombinatoriku Aleksandra Vučića menja odluka, to jest rezolucija Evropskog parlamenta? Ni malo. Kako ni malo? To je pokušaj, evo ako hoćete da vam to iz dva ugla. Pogledajte moj Twitter, pre nego što je doneta rezolucija. Ja sam napisao da će Vučić rezoluciju iskoristiti za homogenizaciju svog biračkog tela. Na dva načina. Prvi način što će za opoziciju reći da su izdajnici, da rade za strane vlade, da su kvislinzi, da su i ovo ono što se bilo izvesno i naravno desilo. I drugo, da će se pred svojim biračkim telom predstaviti kao neko ko brani suverenost, ko je ne dozvoljava diktat Evropske unije. Ne treba zaboraviti da je veliki deo biračkog tela Aleksandra Vučića protiv Evropske unije. I kada ta prozapadna opozicija kritikuje Rusiju, traži uvođenje sankcije i tako dalje, to je direktna onako usluga Vučiću. Ali da li je Vučić u poziciji da samo razmišlja o tome kako će zadovoljiti svoje glasače i kako će njih umiriti, ili je ovo jedan od onih trenutaka kada je neizvesna podrška Evropske unije Vučiću, kada on ipak mora da razmišlja i o tome? Mislim da podrška Evropske unije apsolutno nije neizvesna. Ako ste gledali kakve su izjave stizale, vi sad zanemarite neke evroposlanike koji suštinski zaista nisu bitni. Pa imali smo pre nekoliko dana pristoriju sa ministra odbrane Nemačke, koji je verovatno naredni kancelar u Srbiji. Videli ste kako je ljubazno razgovarao. Pa dobro, ljubazno, sve diplomate su ljubazne, ali ono što je rekao. I rekao da će se na narednim izborima, kada budu primeniti preporuke, u tački 10 Evropske rezolucije je zahtev da se ne održavaju vanredni izbori. Videli ste juče Micotakisa, predsjednika vlade Grčke. Dragi Aleksandre, pa se nalaze kod njega uveče u Jajincima. Pa dobro, ali zar nije diplomatski jezik takav? Zar ne treba tu u stvari čitati iskrivene poruke? Naravno da će u javnosti... To je najočiglednija poruka. Oni su mogli da otkažu te posete. Mogli su mnogo teže reći da upotrebe. Evropska unija i Zapad imaju svoj interes. Vi znate da je planirano da iz Jadra, da Rio Litijum iskupavanjima u Jadru obezbeđuje 90% litijuma koji je potreban za Evropsku uniju i za proizvodnju električnih automobila u Evropskoj uniji. Ako Evropska unija sa jedne strane ima Kosovo, koje Vučić treba da završi izdaju, ima Rio Tinto gde sad treba da krene taj projekat aktivno, i to vidite iz njihovih izjava da je to očigledno. Vučić je rekao možemo da krenemo da kopamo sutra. Pa dobro, to ipak jesu pritisi. I imate treću stvar. Oprostite, to ipak jesu pritisi. Da li će se desiti ovo? Da li postoji bojazan da pritiska posle ove rezolucije na Aleksandra Vučića zaista bude, ali ne u onoj sferi gde se očekuje i gde je potrebno demokratizacija, sloboda medija, sprovođenje izbora po fer uslovima, već te neke ustupke koje su više stvar poslovnih interesa. 2020. godine nije bilo opozicije na izborima. Opozicija je bojkotovala. Evropska unija je rekla, ok. Pa onda 2022. su bili katastrofalni uslovi. Evropska unija je rekla, ok. I sada Evropska unija suštinski kaže, ok, između interesa, navodno, a to je demokratija u Srbiji, više stranačje, sloboda medija, i Rio Tinta i završetka priče oko Kosova. Evropska unija i Zapad apsolutno biraju to što je njima potrebno. Mi smo, ajde da se na taj način izrazim, nadam se neće biti previše grubo, ali mi smo kao neka banana država, ali nismo u Africi, nego smo u Evropi. Dogod Vučić isporučuje kao neki kolonijalni upravnik, isporučuje njima ono što je njima potrebno. Njih ne zanima šta radi domorocima. Vi mislite da oni ne znaju kakva je medijska situacija? Da to nisu znali pre godinu dana? Pa Evropska unija je vodila te pregovore. Šta se na kraju dogodilo? Ajde da setimo toga pred izbore 2022. godine. Jesu na kraju dostavili tekst koji je praktično Vučić napisao, kompletna opozicija odbila, a Vučić prihvatio. A s druge strane tu lažnu desnu opoziciju, jer, pazite, tada su svi potpisali sporazum o predizbornim uslovima sa Vučićem. Potpisali Dosta je bilo.
Žika Gojković, Stamatović, Dveri, Zavetnici, Radikali, pa pola njih je sada izvanično sa Vučićem. Nema tu nikakvih tajni. Ovi drugi nadaju se pozivu selektora. Bukvalno je tako. Hvala mnogo, gospodine Šaroviću, što ste ovoga jutra govorili za Probudi se.